pirotskom kraju najugroženija sela su Prisjan i Kamik, tako da smo juče sa ekipom iz direkcije sa Slobodanom Rančićem i Ivanom Stojanovićem išli na licu mesta da vidimo kakva je situacija. Bile su velike padavine, voda je nanela štete putevima koji su u selu Prisjan i u selu Kamik, tako da je bukvalno situacija veoma loša što se tiče putne infrastrukture. Već u toku današnjeg dana smo doneli odluku da mehanizacija krene u popravljanje i saniranje štete koju je nanela pred kiša u prethodnim danima koja je padala baš u tom delu, baš je bilo dosta padavina. Vidimo i po slikama i po videozapisima, i vi ste bili na licu mesta, da je zaista putna infrastruktura poprilično, negde čak i 100% uništena. A da li ima štete i na objektima? Pa na objektima nije bilo neke štete, možda je nekome u podrumu bila voda, u Prisjanu konkretno u jednom slučaju smo naišli na osobu koja je rekla da ima u podrumu vode, ostali meštani se nisu žalili na oštećenja da u podrumima ili na zgradama, a putna infrastruktura je u prilično lošem stanju, ali gledat ćemo da u toku narednih nekoliko dana to saniramo. Dobro, reče o planinskom selu, ali da li ima štete i na Oranicama? Eto, na Oranicama nije bilo štete jer je potok bukvalno pored puta, tako da je najveću štetu naneo putna infrastruktura. Zahtevan posao je pred vama da sanirate put koji je s jedne strane 100% uništen. Kada može da se očekuje, da rekao ste danas već mehanizacija, ali... A već smo dogovorili da mehanizacija krene danas prema selu Prisjan, da se odradi i da se sanira šteta koja je naneta na putnoj infrastrukturi. A Kamik? Pa u istom vremenu jedna ekipa će da radi Prisjan, druga ekipa radi put prema Kamik. Ostala sela u... Pa ima neke male, manje štete, ali dosta manje u Petrovcu i u Držini. To ćemo isto u narednim danima da saniramo. Reč je o zahtevnom poslu, koliko sve to vredi i iz kojih sredstava će biti obezbeđeno novac? Pa procena štete je na oko 3 miliona dinara putne infrastrukture, tako da ćemo deo da izdvojimo iz hitnih sredstava za hitnu urgenciju, a deo iz nekategorisanih puteva.